Trenutno radim na javnim radovima ovamo u Romskoj Mali, na čišćenju i održavanju. Nisam zapušljen. Pa, pravo da vam kažem, ne znam šta ću da pokrenem. Sam da pokrenem biznis. Pa nisam razmišljao. Prošli pet godina u delu Romskoj Mali na javnim radovima. Pa, očekujem nešto, možda da pokrenem nešto u budući neke poslove. Šminker, frizer. Ovdje sam zato što mislim da možemo da pokrenemo neki posao i to vrlo znači. Znači Romima, inače koji nemaju posao, a htjeli bi da se bave nečim, bilo kojim poslom. Ovdje smo došli da ovaj trening u stvari mnogo znači i nadam se da će da neki bolje razmišljaju o tome da pokrenu svoj posao, o tome šta im se sviđa, šta ih motiviše, šta vole, to je najbitnije.